Dakle, drugari, neko od vas će osvojiti čitavu ovu kutiju, znači 40 jasica puta 5 sličica u svaku nje. 5 sličica u svaku nje. Izvinjavamo se, morat ćemo snimati ovo iz početka, Jelena. Ari, što možda kažeš za bluperse? I rođen je novi blupers. Dobro, ljute, Ari, ja prekinem, šta ide? Pa nemam di da ga zabudem. I joj, majko moja, šta si uradio? Jel te boli? Malo, ajde. I joj, majko moja, strašno. Kako si se zveknuo malo pre? Nisam jako, znaš, udario sam pola. Ajde. Snezma smrzim, ne. Gledaj u mladu. Smrzim majmu nijed. Moram ponovo. Ajde. Snezma smrzim. Smrzim. Dobro je, uspela sam da ih prevarim. Uspela sam te prevarim. Dobro je. Dobro je. Uspela sam da ih prevarim. Uspela sam te prevarim. Da ih, uspela sam da ih prevarim. Uspela sam te prevarim. Uspela sam da ih prevarim. Uspela sam te prevarim. Uspela sam da ih prevarim. Uspela sam te prevarim. Foj, ja ne mogu da gledam ovo. Puči srce. Puči srce. Puči srce. Puči srce. Idi, Ani, i ti, Nađa, smijete mi se sad u mile volje. Baš se smiješ. Da, da. Mi moramo da puštamo, ovo je beskreno smiješno. Znači, Strina, ti si top. Dobro, topčina. Ula, la. Aj, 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 Strina, ovo je savršeno. I dobro, aj pokažite vi sad šta vi radite u, dok Strina snima. Dakle, eto, vidite kao što vidite iza tablet i telefon, ne. Eto, to je to, bravo, odlično, da. Da. Ja. Ajde, ja ne mogu ima da smiješno. Pustila sam, ajde. Ajde. Aha, znala sam da je pištolj lažan! Ne! Osim, a! Bože, me sačuo. Moraš da je odvedeš. Kod Gorana, jer ona će vas da ujedu. Misli oče. Ari, jel to sam ja? Igram se. Bez obeznice. Smiješno. Ajde, ponovno. Čekaj. Je! Ljubite, mama! Neki majmun. Čuti. Ne, beži, Ariel, beži. Sad čekaj, nemoj mi uleću kada. To! Ljubite, mama! Čekaj. Može. Ne znam koji kakav ću glas, stvari da namestim, ali sad ne daj da. Ostavljam ti ovo ovde. Znam da ćeš biti... Izračujem, da budem hemsko. Izračujem.
može. Hajde skloni. Čekaj, i ne. Ovo. Nema veze, drži, drži ovo. Drži ovo i ovo. Četiri sad! Ti imaš lepše! Iz početka, ajmo. Ajmo. Sada čuje me baš. I tako... non stop. Može, sad čekaj na sekundu pa baci. Zaboravila sam na konac. Ja moram zamisliti kako mi jedna prilazi. Ajde, ajde. Ne! Mama, ti si skroz fon... fonkuzna. Kako si rekla, malo pre? Fonkuzna. Konfuzna. Ajde. Mama, ti si skroz konfuzna. Kako to? Ja sam sad pričam u redu i izlazimo. Vas dve na desno, ja ću vam. Ajde. Tri, četiri, sad. U redu. Idemo društva. Ovdje uste. Ja uteram. Vratite se. Ja moram odavde da krenem. Pa ću ovako malo kao. Ja kad sam usta krenula da ustanem, udarala sam u nešto. Ti moraš tamo, da. Ajde. Ajde opet. Marina da se vrati. Može da se klate usta. Mora da se smiri. Ajde opet. Ti si baš rešio da me naljutiš. Molim te, smiri se, lave, dođi ovamo.